Josip Artuković, Bok Arti, sretan drugi rođendan podcast Inkubatorov, a vama dan žena. Hvala. Pitanje za Ratka i Marka, jeste li ikad probali proper 12 i zašto niste, evo Rale, izvoli. Pa evo, ako imaš pošalji jedan pa ćemo probati ono. Nisam ga imao jedan kupiti ono, a bez zebanja, čak sam ga htio i naručiti, nisam imao kako ono. Ako nema šanse kad ga je rasprodao u ono, dva dana. Da, evo ovak, zanimljivo. Ekipa iz Ljubljane, moj prijatelj Emir Haskić, koji je menadžer u hotelu Austria Trend, oni su prvi uveli 15 boca u ovaj dio, znači s otoka, europski, taj dio kontinenta. Trebali su proći sve nekakve inspekcije, mislim da mi je rekao da je cijena u nabavi 35 eura. Nije mi mogao poslati bocu jer su to za hotel, ali evo, dogovorili smo se sad kad bude, ako bude drugi uvoz, da će nam poslati. Tako da ekipa nismo probali, odnosno Arti, jer ga tu kod nas nema, da ga, nigdje ga nema za kupiti. Eto, ali, da, evo. S obzirom da imate najjačeg producenta na svijetu... Sinke, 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 idem po čaši pa ćemo ga... A, to je to. Znači, ovo je bila zamka. Odradio si ovo sa Artijem, a? Sinke, jesi? Reptilska vojska, Josip. Jebem vam sve. To! Arti, Arti, sinke. Znači, ovo je najjači... ovo je šokanta. ...poklonika. Da, da. To je to. Bravo, Sinke. Evo čaši, imamo led, sad ćemo degustirati. Dobro da sam donio knjige o vanzemaljcima, evo to, izvukao sam se. Ajmo roka dalje s pitanjima, pošto ih ima puno, dok se ne pripremi ovo. Bravo, ovo je jebački. Hvala, puno hvala što se razvilo brže što smo mislili, evo. Sinke, daj otvori. Vedran Gazić. Da nije Arti najjači lik, evo. Mjesec dana dogovaramo ovoga... Ne, ovo je s vama super. Arti, svaka čast. Znači, je zanimljiva priča. Znači, nije, Arti mi je preko svog jednog frenda poslao. I čovjek dođe u Zagreb i slučajno, kužiš, dogovaram se s njim da ga pokupimo i frajer ne stigne, veli moram u Slavonski Brod. Tako da ovo je vratno prva boca ovog viske koja je bila u Slavonskom Brodu. Tako da evo, aj Rale, ti ga onda otvori, pošto je bio tamo. To. Aj sljedeći ti, onda čitaj pitanje. Ajmo. Kada će Mirko, ili ima kakvih naznaka, Vedran Gazić, to je za mene vjerojatno pitanje. Dajte ljudi. I vidio sam i dosta pitanja na mom Instagramu vezano za Mirka. Pa ja sam čovjeka pozvao nekoliko puta u podcast, ni da ga nisam pozvao u podcast, pa ne mogu ja legendu kod njega šta da mu zavrnem ruku, daj dođi Mirko u podcast. Mislim, čovjek ima poziv, otvoreni poziv. Kad god može doći, odnosno kad hoće doći, kauč mu je za njega osiguran i naravno da ću imati Mirka. Tako da ovo, nemam noktiju. Čuli smo se nakon meča, pitao sam ga za zdravlje i za to, tako da... Grizem nokte, pa nema, moraš povući nokte. A milion je zlata. Da, ovo je, pa to nećemo, Viktore. Sljedeća godina, ali za koju godinu nadamo se da da. Poruka za Ratka. Rale, pomiriš? Dobro je. Pa znaš šta, bilo što kažem ispašće glupo jer se ne kužim u viski, tako da... Šta? Ja, čitao sam par recenzija, rekli su da nije dobar viski, tako da... Ja, meni su rekli da ono, ovi što znači dobar, meni su rekli da je kod neodlađan je Jameson. Što rekli su, ono, kažu da je to okej, okay, ali mislim dobar. Ono, da, ja sam čitao jedno 3-4-5 recenzije da je jednostavno premlad još. Da, pa nije odležao kao, da. Piše na boci da je 3 godine kao. Da mu treba još, da treba stajati u nekim bocima. Da, ovi su mi rekli da nije loše, da kad odleži da će biti okej, okay, ono. Aha, stvarno Marko je nešto radio. Ma, valja se. Već mi poruke dolazi. A? Za šta? Ma, za ništa. Ajde, grdi. Poruka za Ratka, ako može pronaći što više... Karamajmo, mušketiri. Fucking proper 12. Evo. Fucking proper 12. Mušketiri nazdravio viski, dok žena radi tamo. Radi na dan žena. Pa fini, ima dosta sličan je Jamesono, da. Jako sličan u biti. Da, blag je, nije. Blag je, da. Jako je blag, da. Jako je blag. On je pitak. Čakaj, jako blag, ono. Blag je, da. Sličan je jako Jamesono, jako sličan u biti. Ali to je dobro, mislim, što da je blag. Dobro, njemu okus mu je, ona nije toliko puna, ali je blag, ono, dosta. Da, dosta. Ima neki onaj taste i to je to. Okej. Okay.